Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. To niko ne zna. Tako je bolest, kako je i to i to. A kako komentarišete pomoć koju su oni uputili, i maske i testove? Veoma lepo, veoma lepo. A verovatno to zahvaljujući predsjedniku, ne znam. Po, najverovatnije. Najverovatnije oni su ovaj, čudo. A kako komentarišete pomoć koju su oni uputili? Pa normalno, to kaže ono kao bratska pomoć i bratski ovaj, što su sad još više potencirane, ono, bratski narod, a sad malo Ruse su sad pre bilo, nas i Rusa, sad je malo Kineza. No. Mislim da možemo samo sami sebi da pomognem, iskreno. Hoćemo sigurno, imaju iskustvo. Nemam pojma, ne znam šta da mislim o tome više. Znači, s obzirom da koga Kinez hrani i Rus brani, brate, nema ta narodna poslovica, vam govori sve, ali daj Bože, oni imaju iskustvo sa tim. A kako komentarišete pomoć koju su uputili? Ove maske što prodaju sad po cenama. Mislim, malo je to glupo od vlade Srbije, nije trebalo ovo što da, to je trebalo da deli, a ne da naplaćuje. Pa, verovatno da hoće. Mislim da su nam već pomogli. Hoću, verovatno. Verovatno moguće. A kako to mislite? Kako će pomoći? Pa poslaće te stručnjake, a i poslaće verovatno tu opremu koja je potrebna. Pretpostavljam da čujem da su se oni izborili sa ovom pandemijom, pa pretpostavljam da će da pomognu kome mogu. Mislim, što ne bi? Pa ja se iskreno nadam da hoću. Jer nisam siguran da su ljudi svesni koliko je sve ovo opasno. I mislim da tu teško da će ove mere doneti nešto, jedino 24 sata. Mi nismo za drugo. Očigledno da nismo svesni. Sve se videlo juče, prekliče, kako se ljudi ponašaju. Znači, ne vodimo sami o sebi računa. Oni su ljudi došli s dobrom namerom, ali ako se i mi ne uključimo, nema ništa. Hoće. Pomoći će, kako da ne. Poslali su i pomoć, i humanitarnu, i to, i ove aspiratore, i to pomoći će sigurno. Po meni mislim da imaju iskustvo da bi trebali da pomogu. Naše nepridržavanje, to je osnova svega. Dobro, i koliko ste informisani kako oni pomažu? Slabo ovo preko sredstava informisanja, to što ide na TV. Da. Drugačije, ne znam ni kako bi. Hoće sigurno. Mislim da imaju najviše iskustva. Drugo, sve ovo eksperimentalna faza, to je, mislim, već jasno. Pitanje je kako shvata i mislim ko je koliko upućen. Treba malo ipak i pročitati. Nemoguće je da je to tako se pojavilo zbog jednog koji je pojio slepog miša, ali očito da su oni prvi bili na udaru iz nekog razloga. Sad, nama, običnim ljudima, možda to nije baš najjasnije, ali ima ljudi koji prate zbivanje. E sad, u kom će to pravcu dalje ići, to je teško reći, jer pandemija je pandemija. Mi samo ne bi smeli da budemo panični. I malo možda i vaše kolege iz celog sveta iz nekog razloga, da li su dobili neke naredbe ili šta li već, ali očito je da se sve televizijske ekipe i emisije trude da to predstave u zaista možda najgorem svetlu, možda je to realnost, ne znam. Ali ako se uzme podatak da je recimo dosta ljudi, čak možda i veći broj ljudi umire od malignih bolesti, od kojima se ne govori, jeli, od pušenja, od zagađenja, dođe neka prirodna selekcija, da li baš toliko treba plašiti ceo svet. Evidentno je da je novi virus, da se brzo širi, jako čudno se širi, da li je to laboratorija u pitanju, to su sad neke stvari koje će istorija da nam objasniti. Jedino oni mogu da nam pomognu, pošto vidim niko ništa drugi, neko uplati neki iznos, ali ni stručnjaka, ni ničega, jedino su oni poslali svoje. Mislim da hoće. I oni su na kraju imali, pa su se izborili, pa ćemo se valjda i mi, hoćemo sigurno izboriti i mi. Tako da će to biti dobro. Samo trebamo da budemo strpljivi, da se ponašamo onako kako nam kažu. Pa normalno da hoće, već su nam pomogli. Informisani ste o tome? Pa normalno. I da će nam Vučić dati po 100 evra.
već su nam dovoljno pomogli što se mene tiče, ali nikad nije, što kaže, na odmet, još neka pomoć. Još treba da pomažu. Ja da izvijem. Po meni, da. I Rusi će nam još pomoći, i Kinezi, naravno, i očekujem pomoć i naše dijaspore, pogotovo iz Sjedinjenih Američkih Država. Jako smo zadovoljni s Kinezima i sa našim Vučićom. Pa verovatno hoće svojim iskustvom i naravno ovom pomoći oko maski, dezinfekcionih sredstava i svega ostalog. Pa ja mislim da hoće, oni su pravi eksperti. Hoće, hoće. I mi imamo dobre stručnjake, ali bit će dobro sa Kinezima, to se nadamo svi. I oni su nam dobri prijatelji i dobri smo sa njima, pa i njihovi ljudi jako puno ovde ima, naravno da bi trebali da pomognu. Tako da, ne znam, i druge zemlje, a ne samo Kinezi. Zbog iskustva kojeg imaju. E tako.